Kaže, kad smem. Dobroveče. Dobrodošli u Tilde Centar. Ja sam Neka i danas ćemo raditi HTML. Možda i pomalo CSS-a, vidjet ćemo. I za početak, da, već vidim da smo spremni, cool. I za početak treba će nam ideja je da učimo HTML, ali na malo, možda na malo čudan način. Vidjet ćete na početku, to ne liči na HTML. U svakom slučaju, prva stvar koja nam treba je jedan direktorijum u kome imamo fajl koji se zove index.html i u njemu piše deja vu. Samo ovo. Verovali ili ne, ovo je jedan izuzetno validan HTML fajl koji baš nema nešto puno u sebi. Kada ga otvorite kroz browser, isto bukvalno, čisto prošli put smo imali na pripremi problem, otvara se sa, ne znam, tipa ovako nešto, home, pa user, pa koji već dir, gdje ste stavili taj, ovaj direktorijum u kojem je index, otprilike ovo treba da piše, osim kod tebe, na Windowsu je malo drugačije. Ovo drugu stranu crti. Dvoklik, da. Ajde, stvari, odmah. Otvorilo, sjajno. A, otvara se. Dobro, ajde, ispričat ću malo dok ne veđem ovo. Kada otvorite ovako nešto, ili ovako nešto, vidjet ćemo šta je. Ovo je već stream za ovo. Za Windows. Treba da vam se ispiše samo ovo. Nema baš puno magije i nije baš puno napretka od čistog txt file. Ali je još uvijek HTML. I zapravo ovo možete smatrati sadržajem oko koga ćemo mi stavljati neke dodatne podatke, dodatno neke linije koje će nešto reći browseru šta da uradi s ovim tekstom. Kako da ga inače, kako ga kažem, izrenderuje, pošto mi je to sad već profesionalna deformacija, mislite da sam rekao iscrta ili ispiše, sve jedno. U svakom slučaju, fancy reči je renderuje. Pozamalo, dobro. Umjesto ovog home na Windowsu je c, dva tačka, pa šta već. Inače, ako nešto zabrljam, ovo je iz Windowsa, recimo, pošto sad već predugo ne koristim. E sad, jel ti ispisao? Jeste, sjajno. E sad, zapravo ako pogledate ovom pavim da je ovo cijel HTML, mogli bismo jednostavno razmjenjivati pa SMS poruke, bolje nego HTML. Da bi HTML bio stvarno HTML, treba nam malo još mesa. A na primjer, možemo da kažemo da je ovo neki naslov. Za sad, aj samo mi verite na reč da će ovo napraviti naslov od ovog Hello World. A lepo su mi rekli na prstu. Na slučaju da ružno pišemo, onda piše H1. Ovo se zove heading i
iskreno nemam pojma zašto heading. Mene je bar zbunjivalo na početku, kad kažem heading, više je naslov i podnaslovi. Kada stavite ovako nešto i uradite u fresh browseru, trebalo bi da se dobije debo tekst. E, vidim, da, dobili smo debo tekst. Tebi ide, sjajno. Ovo se zove HTML element. I HTML je ceo od elemenata. Poslije ćemo vidjeti šta još ima osim elemenata, ali bitno je zapamtiti da obično sav tekst koji se stavlja u HTML je u nekom elementu. Čisto da ne bi bilo čudno, ako naiđete na nešto ovako, za heading se obično ne piše tako, ali HTML dopušta da pišete element u posebnom redu. Pa sad, ako ste ovdje baš bili kreativni, pa je ovo ogromno i dugačko, da vidite šta je to, da ne skrolujete levo desno. Znači, možete pisati ovako. Stvar je u tome zašto ovo radi uopšte, zato što HTML će da pojede sve što se zove white space. White space je razmak, tab, novi red, pripomozi, manje šta? No, to je manje više to. Manje više to. Što znači, ako ja ovdje stavim, ajde za ovom informaciju, ako stavim ovako, na primjer, tri razmaka, na kraj on će ovo da pojede. To je razlog zašto ovo radi. Zašto može i ovako i ovako. Pošto će ovaj novi red da pojede, ovaj tab ovdje, ili obično se stavlja dva space-a ovdje na početku, sve će to da pojede, ostaće samo tekst. E sad, mi ovo baš nije neki HTML, mislim, još uvijek liči na naslov, ali fej, nije nešto. Još uvijek možemo ovo poslati SMS-om, sad to što mi je debo tekst, manje više. E sad ima jedan deo koji se uvijek piše, a realno ne znači ništa, za sada. Više služi nekim softverima zapravo da se bolje snađu s HTML-om. A to je, svaki HTML počinje... Pardon, nismo još zapisali. Ne preskačem. Body. I... Ovako. Ovi na realnost označili da je ovo telo HTML. Pošto osim tela može da ima još nešto, o čemu ćemo malo kasnije. I ovo je ono što se renderuje, ovo je ono što se vidi u browseru. Ono što je u body-u. Sve što je van body-a se neće vidjeti. Ima ono što su mene bar naučili, da u informatici uvijek imate, kad objašnjavate nekom nešto, kažete, ovo je ovako, ali ima izuzetak. Uvijek ima izuzetak. Tako da, kako kažem, uvijek je ovako, znate da postoji jedno nepostojeće, ali postoji nešto što baš nije tako. E sad, ideja je zapravo bila da imate... Pa, u stvari, ajmo ovako. Ovo za sada vam ništa ne znači. Mislim, i sa ovim i bez ovoga se HTML apsolutno isto renderuje. Ono što ima... Dobro. Kad bi mogao nekako sve ovo sada spustiti nadolje, pošto nema mjesta gore, treba da pišem gore. Ajde ovako ćemo na brzinu. Još uvijek ostaje cijel ovaj tekst. Zamislite da sam napisao sada sve to
ovako, ovdje je sve ono što je bilo tu i zatvoren body. Sad, ako pogledate ovo, malo je bez veze što body pišete dva put, mislim, možda izgleda bez veze što se piše dva put, ali je fora u tome da kažete, ovo je HTML element otvoren i zatvoren i sve između njega pripada ovom elementu. Čisto zarad vizualizacije, neki put je bolje gledati ovo kao stavu, sve to zvuči malo abstraktno, ali ako kažem ovo mi je body i pod njim imam H1 i pod njim imam Hello World. Otprilike može ovako da se, tačnije ne otprilike, baš ovako može da se predstavi. Sad ovo baš je naličeno stablo, ali ako ovdje imamo više elementa, ovo će ovako da se grana, pa će malo više da liče na drvo. Zapravo, ne znam zašto uvek crtaju ovako za ovu stablu, nego ono više liče na korena koje je nadalje. Ja, kao ako crtite na gore, onda je krošnja, ako ovako, onda je stablo. U svakom slučaju, ovo je poprilično standardna reprezentacija u browseru, pa čisto ako ikad naiđete, a nadam se da nećete puno raditi sa tim, ovo stablo se naziva dom ili document object model. Skoro, dve trećine znam sam, dobro. E sad, slobodno, ne ujedamo, majke. Možda skinemo, ono je dobro se to. Dobro. Ova reprezentacija će biti bitnija kasnije kada HTML postane kompleksan. E sada, osim ovog body, običao sam da ima još nešto, a to se zove head. Mislim, šta više, video sam jedan, ajde napišem pa ćemo onda. Head i zatvorim head. Ovo je sad malo više HTML nego što je bilo. Zapravo, ako pogledate ovo, video sam jednu sjajnu sličicu, ovako je lik imao istetovirano ova dva ovdje, tu, što znači prestaje glava, počinje telo. Bukvalno je to sa HTML-om, ovdje je neko, ajde da kažemo, znanje o HTML-u, a ovdje je baš meso HTML-u, baš telo, ono što se renderuje. Sad ovdje ide, hajmo najlakši tag, tipa, naravno. Pa, neki isto hello world. Ovi... Ti riječi šta god je pogrešeno, a znam da će. Pre nego što sačuvate HTML sa ovim, pogledajte šta vam piše u browseru skroz gore, na tabu. Piše verovatno neka... Dobar, ti su radio više. Ovdje... Piše neka brljotina tipa... Da li URL koji je otvoren ili šta te ja znam. Sa ovim, ovo je naslov koji će se pokazati u tabu i u onom... Kako se to zove? Gore, na prozoru. Window border. Bravo. Na window borderu se ispiše ovo. Jednostavno, ako imate gomilu otvorenih tabova, kao što neki imaju, URL vam ne znači puno.
Zato što šta ako gledate tri stvari na... Neko... Gdje sam bio? Šalim na stranu. Ako imate, na primjer, sad neku milu tabulu, ali dovoljno otvorenih tabula da ne znate koji je koji, ali dovoljno malo da još uvijek vidite title, i ako su samo vrlovi ispisani, pa nije baš nešto, neće vam puno reći. Ali ako vam svaka HTML stranica ima ovaj title drugačiji, vi znate da je jedan je Hello World, jedan je, ne znam, Home, jedan je About, šta god već. To je lepa praksa. Mislim, HTML neće ništa drugačije izgledati, ali ima još van HTML-a nešto što običnom smrtniku znači. Ako imate gomilu tabulu, onako će biti blicna slova, tako da vam ništa ne znači. E sad, ni ovo baš nije HTML. Ono, pun HTML. Treba tipa... Ovako. Mislim na Bog sveti, ne znam zašto su izmislili ovo. Ali ajde, treba. Pa, ne mogu da izmislim ni jedan razlog zašto ovo postoji ovdje, ali ima smisla. Ako stavite tu, onda je HTML strikniji. I sad, ako baš hoćemo, pa ti sad, da kad ne znam. Ako baš hoćemo da je skroz striktan, treba dodati nešto što se... Kako ide to? Da, kako spiš tačno? Sve je ovo veliko, jel? Da, dobro. Nebitno. Može malo, da. Malo. Sve ako pogledate doctype, jedini nema zatvoren tag, da, inače, ovo se zove tagovi, ovo što je u ovim industrijim zagradima. A otvoren i zatvoren tag čine jedan HTML element. Doctype nema zatvoren tag. On govori nešto o HTML-u i ono što govori, ovaj doctype je da je ovo HTML5 dokument. Zapravo nikad ništa drugo vam neće ni trebati, svi browseri danas pričaju HTML5 i ovo je doctype, HTML, head, body i zatvoreni ti tagovi su ono što se piše naslepo uvek. Uvek treba da postoji. E sada, ako bismo ostali samo na elementima, pa HTML nije baš toliko moćan. Naprimjer, znamo da... Hajde da napišem ono ovdje. Da ako stavimo ovako nešto... Znamo iz iskustva da ovo može da ima različite boje. Naprimjer, može pozadinska boja da se promeni, može boja slova. Što ne možete dobiti HTML elementima, jedna HTML uvodi nešto što se zove atribut. Da, nisam ne pitao, za sad svi prate. Atribut je nešto... Znači, nema mjesta. Ako mi je ovo H1, kažem na neki atribut jednako neka vrednost. Ovo su atributi. Uvijek su u takozvanom
key value formatu, gde je ovo key, ovo je value. Sjajno što sam sve prevedao sad. Ovoj, pa, čak mislim da mi ni nemamo prevod, znam neko prevod, to je ključ. Ključ je ne, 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 ključ i vrednost, ali mi to nekako zvuči kao da je kafa bacila ključ, a ne da je makatena. U svakom slučaju... Čak da računjave. U, na računjave imam svačno. Ovoj, za početak namešati san i javu. Možeš dati ovo iz informatike da ti izmisla reči. Da, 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 da. U svakom slučaju, recimo da hoćemo da promenimo boje ovih slova ovde. Evo što ćemo napisati, naravno, da uvek nema mesta. Ovo još uvek treba da je uvučeno ovamo, ali ja moram početi odati. H1, pa... Da može nečem osim stilu menjati? To, zapravo, istorijski imaš onaj koncept atributa koji recimo tipo color. Ne, jel imam color? Imaš, još uvijek radi. Okej, okay, super. Color jednako, aj red, pošto je kratka reč. I sad treba ovo da postane crveno. Sad već pomalo ulazimo u domen CSS-a, ali ne baš. Repsom na početku krenut ćemo od izuzetno brljivog HTML-a i graditi dalje. Ovo je recimo istorijski može, ali vidjet ćete zašto je brljivo. Kad dođemo do CSS-a, ovo se ovako ne radi. Ali nemam bolje atribute da pokažem. Jel pocrvenilo? Kod mene ne. Ne. A? Ne. Ne, pazi, ja sam to zadnji put provjerao pre par godina, možda se izbaci podršku. Da, nisi gleda HTML5 na prvom. E, da, možda. Možda. Ajmo možda, drugačije. Možda bit radiš, ili ne? Ne, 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 ne. Radi, nešto znam da radi. Ovako, title jednako hello. Ove, za boje i ostalo ćemo prepustiti CSS-u kao što je treba da se prepusti. Inače, čisto da znamo šta je šta, HTML pruža podatke u smislu teksta, ovih title-ova, šta te znam, a CSS farba, pozicionira, šminka, bukvalno šminka, hvala. Ove, e sad, uradite li ovo da ovdje se neće niš dogoditi, sve treba da je isto. Međutim, ima je jedna zanimljiva stvar što će se desiti, koja se neće desiti ako nema ovog tajla. Ako... Čekaj da vidim da lažem, sve stane nišem iznad. E, super. Treba da se pojavi mali pop-up hello. E sad, mi ovaj atribut nije baš nešto sjajan, ali služi da... Pa, zašto god vi možete da iskoristite pop-up, ali ne pada mi sad nešto specijalno na pamet. U svakom slučaju, ako imate ogroman element, ovo može biti možda malo nesrećno izabrano ime atributa, ali ovo može biti neki help. Ono, baš mali help, ono, e, ovde ide ime, ili prezime, ili šta god već treba. E sad, ovo je već sve što ima da se kaže o HTML-u. U smislu, ne postoji nijedan novi atribut, nijedan novi koncept koji se može uključiti u HTML-u. U budućnosti možda, ali trenutno ovo je sve o HTML-u što možeš da se zna. Da ima dostaje, da ima ovaj HTML, da ima head, da ima body, da ima elemente, da ima tagove, otvoren i zatvoren, kako izgledaju i da ima na svaki HTML element možete staviti atribut i atribut obavezno ide u što se zove otvarajući
Tak. Znači, ne ide vamo, nego ovamo. Što više iz eksperimenta nikad nisam ni probudio bi stavim vamo. Ne, čisto, znaš, on kao, ako se zeznem, da mi izbaci grešku sad dok znam da sam zeznem. Prećutać. Ovi... E sad... HTML elemente ima bogavca. Ja sam iskreno, iako se on ne slaže sa tim, našao da je... Kako zove, V3 Schools, duplo V... V3... Valjda.com. Imam poprilično dobar opis HTML-a i šta sve od atributa i šta sve od elementa postoji. Pa, mislim, poprilično onako nabrajanje. A sad vam, na primjer, čisto malo da zagolicamo mašto, ovo je izuzetno veliki naslov. Ono, to je glavni naslov, ako stavite ovdje H2 umjesto H1, taj naslov će postati malo manji. To je plod naslov. I ovi H-ovi ili headeri idu do 6. Da. I svaki je sve manji i manji. Valjda. Zavisi od renderovanja i... U svakom slučaju trebalo bi da je svaki manji od prethodnog. Znači što veći broj, to je manji naslov. Da, obratno. E sad, pošto nam ovo ovako prelepo radi, u budućnosti, najverovatnije, ovaj deo i ovo body nećemo pisati, podrazumeva se da je tu. Ima... pa da, podrazumeva se da je tu osim za ovaj sljedeći primjer. Pošto mi treba malo mjesta. Ima nešto što se zove CSS, što sam blago pomenuo, koji služi za menjanje ovih menjanje svega. I... Joj, kako ide? Rel, srce, šta? Ajde, pucam. Ajde, pucam. Pucam. Link. Rel jednako nešto. Aj, jednako, to je stavljeno. Rel jednako stavljeno. A rel je stavljeno stavljeno. Jel možeš nešto kraći? Aj, ne moramo baš totalno striknuti. Dobro. Aj, možeš? Dobro. Ajde, kaži. Rel, jednako. Na ovdje starši. I još source treba, mislim da type nije obavezano. Type može se staviti. Jel se racuje? Ne, ne, kladno, kratko. Kref? Tako, sigurno. A to ono što je copy-paste, ali uđe u glavu. E, pat. Nema kolača. I... I ovo nema zatvarajući, jel tako? Ovako je samo. Da, samo zatvarajući. A? Da, samo zatvarajući. Ovo je još uvek pod head. E sad, ako ovakav HTML otvorite, neće se niš desiti. Još uvijek sve izgleda isto. Ali, kako najlakše? Ako napravite tamo gdje je indeks HTML i ovaj style.css, E, tačnije, da. Kako su mene bar učili? 90% programiranja je debugovanje, tako da ćemo malo da krenemo sad sa debugovanjem.
ne puno obećao. Ajde, browser, da pokažemo na primjer. Kliknete na Hello World desni i jedna od stavki koje ima u tom meniju je Inspect Element. Jel na svim browserima Inspect Element? Odlično. Source ili... Ovi... Ne treba na source, baš ne treba Inspect Element. Inspect Element. E, sjajno. Šta je, kod tebe je? Chrome. Mozilla, odlično. Na Mozili ima nešto što se zove network. E, sjajno. Ima neko da koriste Chrome, Chromium, šta god. Ti znaš. A? A mi se to pomoći? Dobro, kada otvoriš. I sad ako uradite refresh, treba da se nešto crveni u tom network tabu. Dobro. Sad, tamo gde ovaj indeks HTML napravite, ovaj stavlja CSS. Da, već osim. I u njega stavimo ovako nešto. Sad će biti crveno majke. Da, ali red koja? Koja je crvena? Moraš da ti finišiš koja je crvena? Ne. Ovo je sasvim u redu. Ima ih. CSS ima 7 ključnih reči za koje znam koje su koje. Ovo je zapravo skroz crveno. Inače, CSS sintaksa se naravno razlikuje od HTML-a, inače bi sve bilo u HTML-u. I... je li crveno? Jeste, jeste. Dobro. Ovaj put vas ne može. Meni nije. Ne moguće. Čekaj. Ovo je H1, tako? Imaš ovdje dva sve. Da je sad dobro. Još uvijek nije. Dobro. Šta je još možda da sam? Ej, mlađi. Ajde da bagu, malim te da... Da ne trošimo trapu. Sad... Ajma, lagi. Ajde. Ovo je CSS. Ovo je... Atena. Inače, kada god izgovorim CSS i HTML zajedno, setim se jedna pesma, ali to ćemo posle. Imate u CSS-u, za razliku od HTML-a, nemate elemente i atribute, nego selektore i ove property, je li tako? Ovi, bog te koliko, ja ne znam formalno, pa to je strašno. Ovime ste rekli šta hoćete da menjate, koji element. A ovime ste rekli šta od njegovih osobina hoćete da se promeni. Mislim, ovo pre gotačke, ovo posle je na koji način hoćete da se promeni. Očigledno hoćemo da promenimo boju u crveno. I svaki ovaj property se završava sa tačkom zarezom. I ceo ovaj
selektor je između ovih netičastih zadata. I ono što je najluđe, ovo je sve što ima da se kaže o CSS-u, ne postoji ništa više u CSS-u osim selektora i propertija. Međutim, selektori mogu biti različiti, mogu biti malo blesaviji. Recimo da ovde, sad naravno opet mi treba mesta, ono dve tačke, znači color i red u CSS file. Vidite kako su mene naučili, ovo je dva tačka, a ovo su dve tačke. E, moram i ja tebe nešto ispraviti. Uglavnom, zavisite da imamo sad onaj naš H1 u kome nešto piše. I imamo jedan element, HTML element. Neću se zadržavati čemu ovo služi, ali... Pa... Nešto. E sad, u CSS-u, recimo, ovdje bi trebalo da ispiše samo nešto ispod naslova. Ukoliko želim i ovo da promijenim na crveno, pa uradit ću copy-paste i ovo se neće zvati H1, nego div, jel, ovdje diva, ostalo je isto. I sad će sve biti crveno, međutim, šta ako mi treba na 50 elemenata da stavim crvenu boju, to baš nije zgodna stvar pisati i u HTML-u i u CSS-u 50 elemenata, to je bez veze. Ili još gore, šta ako mi treba jedan div ovde, na kome kažem, plavo. Zapravo ovo će se sve izrenderovati crveno. Iako ovdje piše plavo, lijepo smo mu rekli plavo, opet neće. Što ću sam ti... Ma, jesam slago nešto pre... Visu, da... Daj da vidim kako izgleda u browseru. Dobro. Ideja je da nam treba malo finija... Kako je kažem? Malo finije sito ovdje šta ćemo mi s ovim da radimo. Pa jedno od tih sita je, da kažemo ovako... div... klas jednako... ajde, p, kao plavo. Zapravo... dobro. E sad... ovaj atribut, HTML atribut je specijalan. Specijalan je toliko što u CSS-u nema ovakvu oznaku, znači neće ona pisati plavo pa ovako, nego će biti tačka p, pa color blue. E sad, ukoliko ovo ovdje nije prepisalo ovo ovdje, a mislim da neće, samo ovaj red ovdje treba da bude plav. A, dobio se. Drago, nešto ne važno. I ovo je bolji način pisanja HTML-a i CSS-a. Zato što ako imate gomilu elementa, oni koji imaju ovo klas jednako p, oni će biti plavi i to je to. Međutim, klas je specijalan i u još jednom smislu, a to je da može da ima više klasa. Naprimjer, šta ako hoću da napišem klasu koja je... ajde, pozadina, naprimjer.
pa neki B kao background. Ako se bi nešto manje zabrtilo. Čekaj, li da background ili background? Radi sam background. Odlično. Pa ne znam, neke... Jelo. Uuu, to će baš da se jašti. Ne bude sigurno. Sad, način na koji ubacujete više klasa na jedan element je da, opet brisanje naravno, ovdje je razmak i stavite B i onaj ostatak. Sad bi ovo trebalo da je plavo na sivom i da izgubite oči čitajući tako nešto. Šta je ideja zapravo ovih klasa? Klasa treba da ima što manje ovih propertija. Zato što mogu da se kombinuju. I onda imate jednu klasu koju radi samo, to je u suštini Unix filozofija. Jedno parče softvera treba da radi samo jednu stvar i da njega radi savršeno. A to je to, ovo menja boju u plavo i samo to radi. Ako hoćete background, promenite ga ovako, ako hoćete da je italik, ako tralala. Pored u tome da je, ajde da označim baš, ovdje je razmak i koliko god nabrojite klasa, sve će da važe. Lijepo. Međutim, šta ako... Ja u jednom momentu odlučim ovo P, hoću da je još nešto. Ako bi svaka CSS klasa bila samo jedan property, pa to baš nije sjajan CSS. Jako brzo se čovjek zabudio njega. Naprimjer, odlično, hoću i ovdje da kažem da je ground votačka pa neki black. Zbog redosleda će ovo da prepiše ovo, tako? Zbog redosleda u CSS-u. U CSS-u, ne u HTML-u? U CSS-u. Redosled u HTML-u nije bitno, u CSS-u ona koja je posljednje definisana, ona nije glavna. Koga? Ako pričamo o klasama. Što ti nisam? Ha, dobro. Šta je fora? Ako imamo oba ova, i ovako su definisani, imate... Pa u našim glavama koliziju, šta će sad biti od ova dva? Da li crno je ili sivo? Inače, CSS je cascading style sheet. Preskoči cascade, to ću ja objasniti sve izgledati. Dobro. Duže priča. Ali, sve da se cascade je manje više. Da... Možete da uradite overwrite nekog propertija definisanog ranije. Pa će zato ovo biti ipak sivo, zato što je kasnije definisan u CSS-u. Ali je fora u tome da ako zamislimo da ovaj P i B su, zapravo ovaj P da je kompleksan, nismo sada pisali kako treba CSS, i ovo ima nekih 10 propertija, međutim, za jedan element nam baš odgovara da je sve isto kao i ovo, samo jedan property da se promeni, ovo se koristi. Znači, ovo je fora. Recimo, imamo dva dugmeta koji izgledaju isto, samo što je ovo drugo ima veći tekst. Da, tipa, da mu dalje veća širina, visina. Neki property se razlikuje, tako da se ovo... Kao P
plus je. Ovde se nam doda. Ako ne postoji, samo će da se doda, ako postoji ovde, onda će ovo da se briše, a ovo će da bude glavno. I... za CSS postoji, tačnije, za HTML, postoji još jedan atribut koji je relativno bitan. A to je ID. Za razliku od klase, može da se nalazi samo na jednom HTML-u. Na jednom elementu. Znači, zapravo... mora biti jedinstven na celoj strani, to ste ovaj kaže. Teo sam. Ove, zapravo, ono što je zez, HTML vas nikad neće, u stvari browser vas nikad neće upozoriti ako taj ID nije jedinstven. Samo će ostale ID-eve da ignoriš. Što znači da ako imate kilometarski HTML koji se teško čita, užasno je teško naći da imate dva ista ID-a. Znači da ako ovaj napišem div ID jednako s... U CSS-u kada hoću da, kako mi to zovemo, dovatim ovaj element koji ima ovaj ID, pišem samo malo drugačije, a to je... Jel se paramo? Toliko dana nisam pisao ID da se i to zaboravim. Paramo s... Ovo ostalo je... Ajde baš da stavimo. Znači, to je samo za primjer, to nemojte koristiti. Ajde. To uzmećemo. Ajde. Ove... Ovo je tu što reče, Vladan... nemojte koristiti, ali ako naletite na ovako nešto u CSS-u, čisto da nije... Da nije voodoo magija. Da znate šta predstavlja. Šta je fora kod ovoga? Pa ID, pošto je jedinstven, ako kažete ovako nešto, gde god, u kom god elementu da se ovaj div nalazi, dovatit će ga kako god znaju ga. E sad, pošto je to, morate priznati, liči na hardcore, na hardkodovanje koda. I zato što vam browser ne govori o ID-u neke, pa, pogrešne stvari koje ste napisali. Ovo se izuzetno mnogo izbegava. Iskreno, ne mogu da smislim ni jedan primer koji bi tražio da isključivo ID se koriste, a ne klasa ili neki drugi atribut ili neki element ili šta god već. E sad, neki se ovdje našarenili. Dobro. E sad, ovo je bukvalno sve što imao o HTML i CSS-u što se tiče sintaksa. Međutim, ima nekih skrivenih stvari. Naprimer, je li ima neko... Ajde ovako. Ili ima neko mlađe od 25, a da ima ideju kako bi obojio celu stranicu, ceo HTML, ti ću ti. Znaju se samo boli. Zvezdnici možete. U CSS-u. Znaju se boli na početku. Ima... Sećate se da HTML ima i boli. Možete da uradite ovako nešto. Evo, ovako se pravi hakerske stranice. Stavite da je... Tako, sve hakerske stranice imaju crnu pozadinu. Ovo je realno dobit će tako je išta od teksta crno da se ne vidi. Tako da, ovo je sad već... Pa, liči na kompletan HTML.
Isto tako, rekao sam da je body malo bezvezan, ali sad već ima smisla. Isto tako je sa HTML-om. Ove HTML, može ovdje da piše HTML. I HTML ima neke, kao HTML kao element, ima neke svoje property koje mogu da se menjaju, ali to je već malo naprednije, to ćemo kasnije. I, pa u suštini, sad bi završio prvi deo, pošto sad ste uspešno postali web developeri. Znam se da pišete HTML i CSS, a nema više ništa u web development osim HTML i CSS. Tako da, čestitam. Pa, gdje sam slago? Pa i nisi, to svi. Pa da. Kako, u stvari, zapravo smo imali kolegu u firmi koji je opis posla, opis dnevnih taskova, ok, u jednoj liniji, što više, u tri reči, HTML i CSS. To sam radio danas. Eh.